Ima ljudi, ja sam Ose, brat, dobrodošli u novi video na mom kanalu. Izvinjavam se, nisam snimao ovih sedmica. Pa evo ovaj klip. Pa prvo, pa ajmo odmah da počnemo. Danas ćemo da gledamo Nemanju Božovića i mene i pozicija ćemo šuta da vidimo ko će više da taj. Jedan. Dva. Three.